Prime, brate, ja ne znam što sa pticima iz Novog Sada dolaziš kad znaš da se pukneš. To ćemo još da vidimo. Iskreno, dugo sam se spremao za ovaj izazov. Ideš u istoriju posle ovoga. Teško. Reći te ti i tvoja mašina da ostane tamo. Mašina sa Intel Core i7, Nvidia GTX 960, 16 GB RAM-a, hard od 1 TB. Čemu se ti nadaš? Ne nadam se, znam da ćete smrgati. Isto sa i7 procesorom i sa SSD-om. I Hypercool slađen. A kad smo kod slađenja, ne znaš koliko sam hladan kad nosim ovaj sniper. Kakav bre sniper? AWP, šta ti nosiš? Nosim VAR, brate, šta igraš ti? CSGO. Sa kim ja onda igram LoL? Pridružim se na Asus Gaming izazovu. Igrem protiv Suprema i Nexena i osvojim vredne nagrade. Brate, zaboravio si da igramo na gamerskim laptopovima.